imamo još jednog gosta, Vuc. Ćao. I Katuru, kao obično. I ja, opet. I Erhan, kao obično, izvinjavam se. Pravite jedan čest, molim vas. Ok. Gdje da stavim? Tu je bilo. Napolje. Ono. Ovo pravimo kuću. Haži. Izvini. Nema veze. Aha. Kao je budale, ja si tim. Ja. Šta uradi ono? Da, sad imamo što nam ne treba da sad. Čekaj. Nešto mi je laga. Laga i meni nešto, nema veze, tako to mi treba. Treba mi to. I ovako. Aj bro, nešto si pokapere. Kupi se, baš. Ne znam baš sad kako da vam objasnim. Malo ovo prvi, Zakon je ovo nežem pokapere. tek smo počeli da snimamo pa Ovaj malo, ljaš od budale, neću. malo je teže. Da snimamo, pošto ovdje imam neku prate i ta cijeli ima ovdje. Šeta i priča nešto. Dobro, mi tak početnici, bit ćemo bolji. Ako nam vi pomognete. I samo subscribeujte, komentarišite, lajkujte svaki snimak koji vam se sviđa. Koji vam se ne sviđa, slobodno dislike. Do duše. To je na vama šta ćete vi da radite. Nama Udarite. Komentarišite svaki naš snimak, vidimo Što? koji ćemo igrice da igramo dalje. Također, samo bi da najavimo. Ja, Šo i Erho ćemo također da počnemo jedan drugi kanal koji se zove Šo Moki Gaming na YouTube. Ali to je za kompjuter. To je computer gaming i sada trenutno pravimo videe na Androidu. Kompjuter nam se pokvario, Čekamo novu bolju opremu. A to je na kraju školske godine ili smo sad nešto počeli s našim ocenama. Ali za to ja ću možda početi solo. Svako od nas ima svoj solo kanal. Kao što Šo ima Šo Gaming. Erho ima svoj kanal koji je na njemačkom. A ja ću također počnem svoj kanal koji će da bude na srpskom. Mada ću imati još jedan sporedni kanal koji će da bude na engleskom. I samo da predstavim još jednu moju sestru. Jedan je snimao s nama, ali ona je također talentovana isto koliko im je. Ona isto pravi videe napravi videe na njemačkom. Ali više pravi... Ona ne snima baš dosta gaming. Ona uglavnom snima Minecraft server. Snima single player, let's play. I vlogove snima. I ona ide ponekad na YouNow. Također mi imamo YouNow kanal. Ako ne znate šta je YouNow, to je live stream program. Ej šo? Ajde dođem vamo kod jednog drvete, imam neki bug u igracu ili je meni to neki bug u igracu ili ja ne mogu da pokupim drvo. Gdje? Evo ih tamo, to je meni bug u igracu. Gdje? Evo ih ovamo. A vidim. Da, kod mene ga nema. Ok, kod mene ga ima i ti ga gaziš preko njega, nema veze. Erhan je tišao neđe. On budala vode. Nisam ja. Mnogo laguje, ovaj internet je baš pokvaren, ne znam što.
Sad ćemo da A pravimo ja dom. mislim baš da je to zbog toga što ima milijardu ljudi Jeste. koji su povezani. Da, internet smo tako kupili, još nije zaključan, tako to. Fuck. Moj mali brat je tu sad, pa nešto pita neke žabe da sužda sobu. Znam ja. Ja što ne... Također bit će na našim kanalima, također bit će i dosta, bit će Neće samo svega, gaming, bit će i Bit- pranks i tako tako. Pranks. bit će i vlog, A bit će kažete šta je pranks, to su šale. prank je upravo do šale, pa neke su strašne, pa neke smiješne, tako to. Možeš sad još malo da staviti neki prank video da vidim. Da. Mi se već tu spremamo, kupujemo opremu, imamo dosta i sad čekaj svega nam ni samo sad šta. Mi možda budemo snimali na mom kompjuteru koji jeste dobro oprema, ima vrlo dobro oprema, samo je 100 malo zarađao. Ja imam onako, nije toliko dobar kompjuter, ali može podržati više dobra igrica. Ja imam kompjuter gaming 4, Naši problem... a sad ovo je gaming Prometio. kanal, neću da pričam. Nisu neki island. Yes. Aha. Čekaj, jeste upravo, mi smo na ostrovu. Nema veze, napravit ćemo i most neki veći. Hajde Ako idite ima vi i drugo što. radite to čem se sam vidio ja kao da. Bum. Ovo je druga epizoda preživljavanja. Treću epizodu ćemo snimati imao za 2-3 dana. A možda čas sama bez njih. A za sat, pola sata izlazi minigame epizoda. Ja ćemo igrati Spliff. Ili Hunger Game, ili Sky PvP. Ovo, Skywars. Retard alert. What does? Fuck, prazna mi baterija. Meni nije. Pa Jako me bije. imaš li ti punjač? Imam. Pošto ne punili bateriju. A jesi meni sprošao telefon. Ja sam da ovdje jedini kome nije prazna baterija. Šta ćeš? Kraj života. Ja ne razumijem što smo ovoliko ozbiljni. Vuc, gdje si? Evo me kod sve braće. Mati. Ako razumiješ što hoću da kažem. No. No, evo me pred sve braće Vuc. Ko A. šuma. John Sneaker se... Evo me pred moje braće, to jest drva. Fuck. Još. Stani, ajde, moram si izloga i nerviraju ova ovdje drva. Sad ću, A evo, ovdje makna. a šta te zapalimo? U getu si. Napokon se izbrišavo. Aj, sad idemo. Smite. Evo. I ovo je bilo za drugu epizodu. I pos.